Mame iz Pirota udružile su se i zajedno pomažu onima kojima je to potrebno. Slatkiše i slana peciva koje su pripremile prodavale su po simboličnim cenama. Njihovu humanitarnu akciju Probajmo ukus humanosti podržale su i brojne pekare, poslastičare i drugi preduzetnici. Danas smo se okupili ovde na trgu kako bismo pomogli našoj 36-godišnjoj Jeleni Nedeljković koja boluje nažalost od najteže bolesti. Udružili smo se preko Facebook stranice Mame Piroćanke. Mnogo žena je uključeno u akciju i pored nas koje smo se uključile tu su i sve poslastičarnice u gradu kao i pekare Jerma i Vasco de Gama, gazdinstvo Bačević, Soresi i još mnogi, stvarno, možda ću nekoga zaboraviti. Svima veliko hvala na ovoj pomoći. Počele smo od jutros, jedna grupa je preko puta biroa od 8 sati, od 11 smo mi ovde na trgu. Odaziv je za sada zaista veliki, što mi je mnogo drago. Kažu, već planiraju i nove akcije. Prošle nedelje je bila akcija za našu Snežanu. Planiramo još mnogo akcija što preko škole i vrtića. Planiramo i preko crkve također još jednu akciju. Želimo da pomognemo svakome kome je neophodno, pogotovo što smo se eto preko Facebook stranice udružili i bukvalno ja mislim da je skoro ceo grad se uključio u ove akcije koje smo pokrenuli. Moć interneta i društvenih mreža iskoristile su na pravi način. Grupa u kojoj su okupljene funkcioniše na Facebooku već nekoliko godina, a broj članova je iz dana u dan sve veći.